mi je pisalo i tražilo od mene da napravim video, znači kolekcija mojih lakova, što ću danas i da učinim za vas. Ja se naveliko ispremam na more, znači malo pre sam uradila i moj morski pedikir. Iako sam happy. Evo, ja sam ovdje poređala, znači, mislim, u suštini ja mislim da moja kolekcija nije velika, znači, ono, ja nemam puno lakova, po ovom mišljenju. Znači, ja želim da ovo raste i raste i raste i raste, ovo je tek moj početak. Ali ok, znači, podelit ću sa vama ono što imam trenutno. Stavila sam ih ovako u ove male činice, znači, ovo mi je ostalo od borovnice od malina ove godine što sam jela. Pa sam sačuvala, pošto su baš zgodne. Pa sam ih podijela ovako, znači, u neke zelene, crvene nijanse, neke, nemam pojma, neodređene. Ovdje su mi pink. Šta, zašto ovo ovdje, ovo ne pripada? Ovdje su mi sve zlatne, žute, brown, nešto na taj fazon i ljubičaste. Ubedljivo, znači, najviše imam ovih zelenih, ja mislim. I onda ću ovako sad to, znači, da idemo jednu po jednu. Evo ovako. Znači, prvo da vam prostam sve ove koje imam zelene. Ja znači obožavam zelene lakove za noge, to mi je ovdje najljenija nijansa. Najviše volim ove ovako tirkizne, na ovaj kao neki Christmas green, znači pola tirkiz, znači što intenzivnije to više volim. Ovakve nijanse, ne znam, nije mi, ove mi nisu nešto, ali u suštini dobro mi stoje, ne znam, zato što ja imam taj neki olive skin, imam neki undertone, yellow undertone, znači žut mi je pigment koži, prosto ove boje mi dobro stoje, sad, da li se meni sviđa ili ne sviđa, niko mene tu ne pita, one meni dobro stoje. Tako da, omiljena zelena nijansa od ovih koje imam, ne znam, ne znam da odredim, znači ovaj China Glaze, obožavam ga, koji ima u sebi sedev, znači mora prvo da se promućka, to ste mogli da vidite u ovom videu gdje sam prela recenziju za China Glaze, nemam kolekciju, uglavnom, znači taj mi je, volim ovaj Avon Gel Finish, ovaj Avon Gel Finish uopšte nemaju, to su me pitale neke devojke kao koja je, koja je šifra, znači, to je ime, nema ime, nego ima neke brojeve, tako da ne znam to da vam kažem, uglavnom ovaj zeleni, definitivno, obožavam ovaj glitter, obožavam, ovo je Aurin glitter, ovakav imam još jedan, igrom slučaja, ovaj Essence mi je super iška, evo ga, nadam se da možete, zašto ne fokusira, ajmo. Evo ovaj, znači ovaj mi je predivan, ovaj tirkizni. Zatim ovaj plavi isto. Ovaj Avonov gel, jako, jako interesantna boja. Ovo je sličan kao ovaj, samo što, ne znam da li možete vidjeti razliku. Znači, ovaj više ide na nešto, na tirkizno, ovaj više ide na onaj kao neki Christmas green. Ali ovo su super, znači obožam. Ovo je jako čudan, ovo je iz Avona lak koji je totalno onako proziran i treba ti podloga. Recimo, ako bi koristila ovaj lak, treba ti ispod da staviš ovako nešto što je mat, recimo, kao što su ova dva. Znači, evo ovako, bolje se vidi. Ovo je malo svetlije, ovo je malo tamnije, znači, prvo to, pa onda ovaj i onda bi on došao tek do izražaja. Ovu kombinaciju trenutno imam na nogama, na noktima, na nogama i jako dobro ide. Znači, ovo je totalno mat, opaque nijansa, ova ovdje. I onda od gore ide ova koja u sebi ima kao neki glitter, nemam pojma nijam. I jako dobro ispadne ta. Evo, brate, ruke će mi porasti. Jako sam udaljala kameru. Malo da se približim kod vas. Dalje, šta imam? Znači, imam ovaj. Ovo je Avon Speed Dry. Ovo je isto neka. Znači, slična kao ova, samo svetlija. Ali isti je taj mat, opaque lak. I u suštini više volim sjajne i sedefaste lakove nego te koji su opaque. Znači, ove koji su onako kao krečte popuni.
Ove, mnogo više volim te neke opekse, ne opek, nego te sedefaste, sjajne nijanse. Tako da, eto, ovaj Golden Rose, ovaj mi je iz preistorije, ali ovaj, znači, mogu da bacim u kantu posle ovog kad sam probala, pošto je ovaj China Glaze pravi neon kojem uopšte ne treba, znači ne treba ti nikakav ona bela, ovaj, base coat beli da bi onako kao taj neon došao do... ovaj lak, ja ne znam, ovo je... Ovo sam ja pravila, ovo je neka mikstura ovog Rimmel, nekog, ne znam kako se zvao, i Rimmel zlatni. Ta dva sam pomešala i onda sam ovaj dobila. U suštini ga ni ne koristim, ako ćemo iskreno. Ove, tako da, eto, to je što se tiče, znači, zelenih lakova i sve ih koristim. Znači, ja moje sve lakove koristim, trudim se da ih koristim podjednako i da ih onako sve, ove, iskombinujem ili napravim neki, nemam pojma. Ali kao što sam rekla, znači ono, ako ste gledali moju kolekciju ruževa, znači u suštini ovo jesu sve zeleni lakovi, ali sad trenutno nosim samo ove, recimo, svetlije varijante, glitter i šta znam, evo, na primjer, ova. Ove tamnije, to sve ostavljam za ove, za zimu. E da, ove plavi, znači ovo su jedina, u stvari, ovo su dva plava jedina koja imam, ako ne računam ove LCP-ke za nijanse. Ove, ovaj lak, to sam vam rekla, znači za ovaj lak China Glaze je potrebna ona bela podloga, pošto je jako, jako prozračan, ultra. Ovo je onako full pigment matte, za ovaj ne treba i jako mi se sviđa ovaj. Ovaj sam vam pokazala malo. Dobro, znači to je to što se tiče ovih zelenih. Idemo dalje. Što se tiče ovih ljubičastih, znači tu nemam puno. Zašto? Zato što sam ja jednom periodu u svom životu, nemam pojma kada je to bilo, uglavnom, ja sam non stop ljubičasti i presela mi je od tad, znači ono, izbegavam ih skroz, ali, ove dve nijanse iz Avuna, ja ne znam, znači su fantastične, obožavam ih najviše na svetu, ne znam koliko ćete sada uspjeti da vidite, napoju ušte nema sunca, nego je neki šuć-muć dan. Ovo je totalno onako tamna, elegantna, ovaj, tamno, duboko, ono, deep plum, ljubičasta. Ova je malo, znači isto to, samo je malo svetlija. Evo ga. Ove, jako su elegantne, jako lijepo idu, znači onako na svečano nešto, na, nemam pojma, bilo kakve svečane kombinacije, jako su elegantne, znači ove dve obožavam. Ovo mi je gel. Avon iz gel kolekcije, ovo je totalno onako opaque varijanta, svetlo neka lavanda, ljubičasta. Ovo je isto gel, a ovo je onako tamno jorgova nijansa. Ove, evo ti izgleda. I ovo je Aurin, jeste, ovo je Aurin lak. Ovo je neki duohrom koji u sebi ima onako kao neku majku koja je zeleno, svetlo-zeleno, ne znam da li možete da skontate na ove sada. Kao neke sitne šljokice, duohrom. Eto ga na zeleno. Tako da to je u suštini sve što imamo od ljubičastih. I ove dve najviše volim. Ovo je tamna, znači ovo jedva se vidi oko kad se približiš, tek onda vidiš u stvari da je ljubičasta. Ali je jako lepa, znači ova. Ova razbija, znači, e da, pa ovo mogu da vam kažem, City Navy, znači Avon Speed Dry City Navy se zove, a ova druga je Nail Pro Avon Decadence, znači City Navy i Decadence, to su mi dve omiljene iz Avona ljubičaste, tako da idemo dalje, znači sljedeće su narodoste crvene, e. U suštini meni ove narandžaste i crvene superiška stoje, mislim ja sam zadovoljna kako mi stoje, ali nekako šta ja znam, ne znam, mislim ova neon obožavam pošto me ova tako usrećuje kad je stavim, odmah sam ono, automatski sam vesela kad stavim ovu neon boju, obožavam ovu China Glaze. Što se tiče, evo ovu sam sama pravila, moram da vam se pohvalim. Ovo je bila kombinacija, bože, ne mogu da se sedim. Ne znam, nešto sam imala, neke šljokice su ostale i na kraju je ispala, znači bio je i ovaj lak unutra, samo je bio pri kraju. Ima nešto ultra zanimljivo u tome kad praviš lak, znači ja to obožam.
da praviš neke svoje nijanse, šta znam, ali ono kao 99% slučaja ispada neko sranje, ali dobro. Uglavnom, znači, ovakve nijanse mi super stoje. Evo, na primjer, ova mi se jako sviđa. Ovo je gel finish, ovo je nedavno i ova isto. Ova je baš prava crvena. Ova više ide malo, ima pink više u sebi. Evo ovako da, nadam se da se vidi. Znači ovo je više kao jagoda crvena, a ova je prava crvena, znači ova. Evo. Ovo moram da kažem, znači ovo jako volim, ovo sam pre neki dan imala na noktima. Ukombinujem ovu Avon Speed Dry, kako se zove, Orange You Quick i ovo je Mandarin Magic, ovo je Avon Nail Pro. Znači ovo je Speed Dry i ovo je Nail Pro. Isto kao i ovo što sam vam rekla, znači ova kombinacija zelena. Znači ova je isto skroz mat, znači ova i onda ovaj sjaj stavim preko kao i ove dve. Evo ovako izgleda. Nadam se da se vidim. I onda bude onako baš veselo. Ali ovo mi najviše stoji kad još nisam pocrnela, kad još imam ovako satrajeno, znači kad sam još uvijek bela, a pošto ću skoro na more. Ove boje su me smorile totalno i ne znam ušte zašto sam, ovo sam kupila i ušte nije ispala ta nijansa koja je bila u katalogu. Zove se Vampit, znači Speed Dry. Znam da ovo mnogi žene vole, ovo je tako elegantna i šta ja znam, blablabla, nekako mi je dosadna ova brown, nikad me nije, nisam je, ako sam je jedno možda stavila, znači. Ovo je neka crvena spijace, Don Juan, nema pojma, koja nije baš kvalitetna. Da, inače moram da kažem, Avon lakovi su ultra kvalitetni, jako volim Avon lakove, zato što su baš dugotrajni, onako. Znači možeš da ih, ako redovno mažeš gore onaj providni, znači top coat, mogu da traju i do nedelju dana, stvarno su super lakovi. Tako da, eto, što se tiče crvenih, više volim te neke narandžaste nijanse, vesele crvene, vatrene crvene, nego recimo ovako ove neke tamne, trule višnje i tako to. Znači ovo nije toliko u mom fazonu. Ovo ovako. E, dobro. Znači to je što se tiče toga. Ajde, idemo dalje. Znači, evo, ovo je isto jedna ovako pozamašna gomila. Znači, ovo su sve neke zlatne, krem, narandžaste, boja dinje, boja breskve, boja kajsije, otko znam nijanse, koje meni, mom tenu stoje superiška, ali problem je u tome što tako, ne znam, ja volim kad stavim lak na nokte da me onako nekako raspoloži, da me usreći, da imam neki onako kad pogledam kao jao što je super, jao što je veselo, jao što je, ne znam, kao neki naglasak na moj, ne znam, outfit ili nemam pojma šta god, da nekako bude ono upečatljivo. Ne mora to obavezno da bude sad ne znam kako vrišteće ili šta ja znam, ali prosto nekako onako da, ne znam, da kad pogledam da zastavim kao jao kako su slatki i veseli i nemam pojma. I problem kod ovih boja je što su one tako nekako smirene, previše i šta znam i onda ne znam ono, moram prosto sebe da nateram da ih koristim, ali volim ih, volim kako mi stoje. Ovo mi je jedna od najomiljenijih iz Avona, ovo je, zove se Painted Pony, da sam dobro pročitala. Ovo je neka, ovo je predivna, svetla kajsija i unutra ima neku zlatnu majku koja je, mislim majka to su ove sitne šljokice koje su skoro kao sede pastisjaj, ali nije sede pastisjaj, nego su baš šljokice. Obožavam ovo, ovo mi stoji fantastično, jako mi se sviđa ova. Naravno, ove njihove zlatne nijanse su predivne. E sad, fora što imaju nekoliko, ne znam u stvari da li ovo mogu i da brojim, ova se zove Wellbeing. Ovo je najsvetlije od tih sjajnih, koja u suštini je kao neka svetlo krem, a ima tu neku zlatnu majku u sebi, onda izgleda kao ono ultra svetlo, ovaj, zlatna. Ali u suštini je nude varijanta sa zlatnim šljokicama. E, a ove tri su baš, ajde sad, ove zlatne. Evo ovako izgledaju. Ne mogu baš ovako da ove, samo ove, evo ga.
E sad, koja je razlika? Objasnit ću vam, evo samo da vidite kako izgledaju. Ova prva, znači ova ovde, je totalno metalik zlatna. Znači skoro pa srebrno zlatna, ako to uopšte ima smisla da se u mozgu poveže, da li je to moguće. Znači, nadam se da me razumete. Znači, totalno je metalik, ono kao ono neki svetli mesing, ne znam ja, zlatna, ali ima u sebi jako, jako puno tog metalika i onda izgleda kao da je skoro srebrna. Znači, ovu sam koristila, ja ne znam, još malo je ostalo, Golden Vision se zove. Ova sledeća koju ću vam reći, ova se zove Mod Gold. I ova Mod Gold, ovo je prava, zlatna, žuta, znači ono goldy, goldy, gold. Znači prava zlatna. A ova, znači treća varijanta koju imam od zlatnih, ima broj, jel, pošto je ovaj gel finish. Ovo je onako, kako da objasnim, koliko je ova svetla, koja kao više ide na metalik, toliko je ova tamna da skoro ide na neku bronzu. Znači skoro, skoro, ima jako puno crvene u njoj. I jako je lepa. Znači, ove tri zlatne su mi fantastične. Ova kao svetla, jel, nude. E sada, imam ovde dve nude varijante koje su, ovu stvari mogu reći da je svetlija varijanta ove. Znači, bukvalno su skoro iste i ne znam da li možete da provalite, ali ova je mnogo svetlija od ove. Imaju istu tu zlatnu majku u sebi, znači te zlatne šljokice i ovaj... I eto, to je to. Znači, ova je, sad ću vam reći, znači Wellbeing, kao što sam rekla, a ova druga je Sweet Pie Dream. Eto, to su ove dve. Znači, ova je prosto nežnija, ova je više onako zlatnija. Zlatnija ima u sebi. Dalje, šta da vam kažem? Da, evo ova, recimo, varijanta, ova se zove... ne, ova ima broj. Da, ladno, ni ova nema ime, a nije gel. Ova u sebi ima te sitne šljokice, ali su, ne znam da li možete da vidite, ali su na pink, znači na kajsiju ide. I to bi rekla da je svetlija varijanta ove, što sam rekla da je ova moja omiljena kajsija. Znači ovo je isto, ista količina, znači ove, tih šljokica, samo što je svetlija nijansa. I ovo je onako nude sa... Znači ovako, boja je nude, a u sebi ima šljokice koje su onako boja kajsi. Eto, da ukratko objasnim. E sad, ovo je gel finish, ovo je prava onako mlečna, znači nije opaque, nego je onako ona boja koja se koriste recimo od gore na French. Ova gel finish, jako je onako fina, korektna, svetla, nema što puno tu da se priča. E, ovo je ovako više kao neka kaki boja, znači isto je nude, samo više ide na brown, znači mnogo više od ove, evo. Evo ako izgleda. I ovo, znači nisu onako one opaque boje, ove ipak imaju u sebi, baš su onako te kao mlešne, onako malo providno da može na French, mada ovaj ne bi išao na French, zato što bi bilo previše brown, definitivno. Šta sam, ostala mi još ova. Ovo je isto gel finish. E, ovo u sebi ima tu sitnu majku, znači te sitne šljokice, ali one idu na srebrno, a ovaj sam lak je, znači, svetla kajsija. Evo ga. I ostalo mi je još, ne, ova dva mi sam rekla, znači, ovo mi je ostalo da vam kažem, ovo je fantastično. Ovo je Speed Dry, zove se Crystal Calm, jako je interesantna. Znači, ovo sam vam pokazala u jednom od mojih paketa kada sam ga dobila. Ovo je tako interesantna boja, znači, skroz je neka ultrametalik, ultrametalik, ali je, ide na tu neku svetlu bronzu. Ne znam drugačije kako da objasnim. I ovo su dva žuta laka koje imam, od kojih je ovaj jedan koji se zove Inspire, znači iz Nailwear Pro kolekcije. Mnogo je nekako, ide na zeleno žuto, znači na lime yellow, znači više onako ima kao neka limun žuta, a ovo je baš prava, vesela žuta koja u sebi ima zlatne šljokice. Evo ovako izgleda, ako možete da vidite. A recimo ova, što sam rekla da je lime yellow, mnogo liči na ovu koja je u porodici ovih zelenih opaque lakova. Tako da, eto, to je što se tiče žutih. Inače, žut lak obožavam. Znači, žute nijanse, ne znam ušte zašto ih nemam više, ali imat ću ih.
Njega obožavam i jako često stavim, čak i zim, jer prosto me razveseli i tako, ne znam, nekako volim žutu varijantu. To je to. Dobro. E, sad idemo dalje. Znači, ovo su sve pink mijase. Evo ga. Odakle krenuti? Evo ovako, znači ovdje imam dosta ovih opaque, 100% opaque. Znači kad kažem 100% opaque, to je pravi onaj onako, kao onaj, ono, nema u sebi prozračnosti ni 1%. Znači total, kad ga namažeš, on je ta boja, ono, kreč, totalni kreč. U tu grupu spada, znači ovaj Avon, ovaj, i to je to, znači ova tri. Znači ove imam trenutno na ruci, možda da se vidim, to je taj. I problem u ovim opaque nijansama, mislim, meni se sviđa ova pink, sviđa mi se, vesela je, ono, totalno je cool, ali pored tome što su ove opaque nijanse nekako, jako je teško sa njima raditi, tako nekako put izgleda, ne znam, nokti mi izgledaju onako totalno neuredno namazani, ono, baš treba imati strpljenja ovo namazati da izgleda ono kako treba. I ovo je nijansa, sad ću vam reći, ASAP Pink, ovo je nijansa Pink Cream, znači u suštini jasno vam je, ova je mnogo svetlija od ove, i ova je Pastel Pink, znači neko bi rekao da je ova bela, ali ovo je ona vrsta koja je kao bela, izgleda da je bela u sebi, a u stvari onako ultra svetlo pink, znači u sebi ima totalno pink boje, bela kao svetlo pink. Ovo je isto na taj fazon, ako nisu skroz iste, ne znam, skoro. Ovo je gel, znači iz gel kolekcije, i ne mogu da vam kažem ime pošto je neka šifra samo. Ovo isto izgleda kao belo, a u stvari je ultra svetlo pink. I ja bi sad trebala da stavim bateriju, pošto će mi kući. Samo moment. Ukočila sam. Dobro, znači to su te četiri. Sljedeća nijansa, evo reći ću vam na primjer ovo. Ova me oduševljava. Ovo je ovako kao neka kajsija, ali baš onako full on kajsija boja. Znači nije svetla kao, gdje sad, kao ove dve koje sam vam malo prije pokazala. Znači, evo da. Znači, tačno možete da vidite koliko je u stvari, ovo je baš ta kajsija boja. I zove se Coral Reef. Da ja kažem kajsija, u stvari to su koralne nijanse. Ovo je onako baš svetlo koralna, ali mnogo više ima u sebi pink nego koralne. I ovo je onako fino stoji. Fino stoji nekome koji ima skroz onako pink undertone u koži, znači onako belu svetlu kožu. Ovo su mi, znači, omiljenje. Ovo je ovako neka strawberry koralna nijansa. Ovo je isto na taj fazon, ali ova u sebi ima sedefa. Ova se zove Mambo Melon, a ovo je iz gel. Znači, ovo je Mambo Melon, a ovo je iz gel kolekcije. Ove stoje fantastično. Znači, koralna, onako skoro drečavo koralna. Ali onako u sebi ima dosta narandžaste. Kao neka jagoda koralna, ne znam kako bi je nazvala drugačije. Ovo su mi omiljeni, znači ove, ne moram ni da vam govorim, ovo su China Glaze koje obožavam. Ovo je ta neka strawberry koralna, narandžasta varijanta, a ovo je baš onako kao neka neon jorgovan. Ovo je tipično, znači, jorgovan boja koja, znači još uvijek je nisam probala. To sam dobila sad u ovom zadnjem, ja mislim, ovom paketu. U katalogu izgledala mnogo više onako intenzivnije i šta znam, ne znam kako će biti, još uvijek nisam probala. E, ovo mi je jedna od omiljenih iz, znači, Gel Finish kolekcije. Ovo je kao ova, samo što je ovo neka onako blaža varijanta. Evo ga. Znači, ciklama, ali onako trula ciklama. O Bože. Znači, ne znam kako da vam objasnim ovu boju. Ali jako je lepa. Imam ovaj orange, znači glitter, koji koristim za ove neke crvene varijante.
Šta mi još nisam pokazala? Da, e, ovo znači meni ne stoji nikako, ali aj dobro, ovo je iz Girl Finish kolekcije, ima u sebi mini neke kao srebrnkaste šljokice, ovo je baš onako čista onako pink, ono. Onda malo izgleda kao da je prljava pink, ali nije. Znači ne stoje, meni ove nijanse nikako ne stoje, znači ja uvek kad maže mami nokte, onda uvek njoj ovu, pošto u njoj te varijante mnogo lepše stoje. I ovo je znači posljedna časa, znači ovdje sam stavila ovako ove neke, znači ovo znate da koristim kao base coat i top coat, znači ove lakove providne, to je to, ovo mi je Golden Rose, ovo je baš opaque bijeli koji koristim za French, koji nisam stavljala već 500 godina. E, ovo je Avonov, znači Nailwear Pro, ovo je onaj lak koji matira, koji sam ja bukvalno jednom samo stavila, zato što sam zanimala me kako to izgleda i šta znam, ali sam otkrila da, ne znam, kao što sam vam rekla, ne volim te opaque toliko lakove, tako isto ovaj. Podsjećaju me na mat, ja volim kad stavim lak da to sjaji, da to šljašti, da je to ono, ne znam, onako nekako sečano da izgleda. A matirani nokti su mi tako nekako mrtvi, ono, ne znam. Mislim, to je samo moj ukus, ono, ja, znači, nema to veze sa životom. To je prosto lični neki, ono, preference, nekom se možda to sviđa i neko to može da prosto nosi, da to izgleda baš cool, ne kažem. Ali, eto, prosto nije za mene. E, ovo su dve nijanse, ovo je znači Gel Finish, ovo je Speed Dry i zove se Smoky Plums, jako interesantne i elegantne ove nijanse. Na prvi pogled izgledaju totalno ono kao šta je ovo, znači ovo je kao neki izbuak od boje, ali su u stvari jako elegantne, jako lijepo stoje, jako se lijepo uklapaju, pogotovo znači na sveta, o ten fantastično stoji. I ovo je moj jedini srebrni lak koji imam iz kolekcije Gel Finish, koji je onako baš, kako bi rekla, znači ovo je brokatski finish, ovaj lak. I ovaj, u stvari imam više, sad ću vam reći, znači ovaj, uglavnom ovi zlatni, da, uglavnom ovi zlatni, znači, evo ga. Ova četiri, ovo su mi jedini lakovi koji imam koji su baš taj brokatski finish. Šta to znači? To znači da nisu... da nisu kao šljokice, znači nije baš taj ono ovaj nivo, ali skoro kao šljokice i teže se mnogo skidaju nego ne znam ovaj neki regularni lak, ovaj, ali bez obzira, znači nijansa je fantastična, srebrna, jako lijepo stoji, ovo stoji na svačite. I posljednji lak su ove opalne šljokice. E, ovo je fora, znači prvi put kad sam ovaj uzela i kad sam se igrala s njim i šta znam, bila sam potpuno razočarana uopšte. Znači, jednostavno moraš da naučiš da radiš s ovim. Ovo uopšte nije lak za svakoga, za svoje čistopljenje. Zašto? Zato što ovaj lak kad namažeš, on totalno je, onako je chunky. Znači, ima skroz te šljokice koje on stavi, totalno ti naprave nokte, onako budu reljefni, onako kao neke gromulje od gore. Znači, nije onako lijep smooth završetak i šta znam, nema tu završnicu. Nego preko toga obavezno moraš da staviš providni top coat. I to možda čak i dva puta da bi završnica bila onako glatka i da bi to izgledalo uredno. I teško je uklopiti ove šljokice. Znači, koliko god one interesantno izgledaju, znači teško ih je uklopiti sa nekim bojama. E sad, provalila sam da se najbolje slaže recimo sa belom. Ove dve kombinacije su fantastične kada se stave, jako lijepo izgleda. Ili znači sa ovako ovim bela što je u stvari svetlo pink. Znači može i to da se, evo ga, znači ove dve i možda čak i ova. I to je otprilike to. Znači, super je ovaj lak, ali tek kad sam malo ušla u fazu na ono, se čini da ga kombinujem i šta znam. Tako da, evo ga, prilike, ovo su svi moji lakovi koje imam, trenutno. I kao što sam rekla, znači super sam zadovoljna mojom kolekcijom, ali definitivno hoću da raste. Sada sam, znači dosta sam kupovala ovih Avon, sad ću malo da pređem na ove China Glaze i na neke druge brendove, čisto ovako da ih isprobam, da se poigram sa njima i šta je znam, jer
Mada volim, znači, koji god novi da izađe dovoljno, ja ću sigurno kupiti. Kažem, jako su kvalitetni i ono, stvarno su super lakovi. Recimo, moja mama, znači, Leci ima neke lakove koje smo mi kupili još, ja ne znam, pre koliko, tipa pre no 5 godina iz Avona, neki teget i šta znam, neke nijanse, i još uvek su ono super likvidni, znači ne treba mu nikakav onaj nail thinner, ništa, znači totalno su upotrebljivi i boje sve, znači bukvalno samo ono kao prodrmaš i on je full kao da smo ga juče kupili. Tako da ovi stvarno su super kvalitetni. I to je to, eto, nadam se da ste uživali u mojoj koleciji. Ne znam sad kad bi me neko pitao sa kojim je omiljeni lak, ne znam, kažem, naginjen kao i nekim zelenim, šljokastim, tirkiznim nijansama, ali ovaj, u suštini volim ih sve, definitivno. Ljubim vas puno, nadam se da ste uživale, ostavite svoj komentar dole ispod videa, lajkujte, ne lajkujte, dislajkujte, ovaj, komentarišite, subscribeujte se i vidimo se uskoro, ljubim vas. Ćao! Evo, Medene i ja razmišljamo sad koje lakove da nosim na more. Sad me inspirisao ovaj video, pa razmišljam. Nemam pojma. I to što sam vam rekla, znači, za kolekciju i šta znam, to, znači, treba naglasiti, razumeš, pošto neki ljudi ono ne kontaju. Prosto kad nešto voliš, ono, ja volim lako, ja volim da ih da gledam u njih, volim da ih ređem na policu, volim da prosto mi ulepšaju dan i volim da ih skupljam, znači to je moja strast, znači nema tu šta. Neću ja sve te lakove ono pojesti za života i šta znam, niti mi je to poenta. Prosto uživam u njima i to je to, znači moram to da naglasim. Ne znam, mislim da ću da nosim ovako ove neke zlatne recimo nijanse, recimo evo ova, ove dve, sigurno, ova je baš dobra. Ova srebrnkasto zlatna, znači nju ću isto da furam, to sigurno znam. Ovu ću sigurno, ovu svetlo tirki iznositi. Šta ću još nositi od ovih? Ovaj gliter, ovo bez glitera nema ni lete ni zime. Nosit ću ovaj svetlo koralni. Ovo je nije loš, ovo je strawberry, ali ovo je mnogo jača boja uživo nego što se sad vidi ovde na kameri, ali mislim da ću, ove dve ću nositi, znači ove dve ću definitivno nositi kao kombo. Ne znam da li da nosim ove china glaze, tako mi je žao da se prži tamo na suncu, pošto će mi biti u kampu. Nijem pojma, aj stavit ću, ovo je kao ovaj prvi krug. Dalje, šta ću još uzeti? Uzet ću ove opaque da ih isfuram, znači pošto to na pocrnelu kožu stoji fantastično. Šta ću još uzeti? Uzet ću... Evo, recimo, ova dva su skoro slična, znači ovo je ovaj beli kao svetlo pink. Potom da ću uzeti ove, recimo. Ajde, uzet ću i ovo. Dobro. Od ovih zlatnih, šta ja znam, uzet ću ovaj koji ide više na zlatno, neka bude taj, ovaj matni ću, u ovaj opal ću definitivno nositi, definitivno, ovaj baby blue, ajde stavit ću i taj, a onda mi treba ovaj bijeli kao podloga. Znači to, žuti ću sigurno nositi, ovaj gel sa zlatnim, šljokicama, definitivno, evo počela kiša napolju. Šta još, ne znam sad da odlučim, dobro ajde ovaj providni top coat, base coat, to sigurno ide. E sad, šta još nositi od ovog? Šta vi mislite? Kad bi mogla sad da čujem vaše predloge, to bi bilo idealno. Ovaj neću. Možda ovaj ljubičasti, svetlo ljubičasti, šta mislite? A nekako mi je... Ne znam. Od ovih svetlih mislim da je to to. Mislim da neću više uzimati ništa. Zeleni. Ok, znači,
ovo definitivno ide na more. E sad, šta od ovoga? Da li sve? Mislim da ću sve nositi. Pink, znači nude varijanta sa zlatnim, koralno, svetlo koralno, tirkiz, žuto, opaque pink, baby pink. Ovo je ova neka skoro bela, baby blue, neon zelena, base coat, top coat, ova zelena kombo, ovo mi je super iška. Sve tri zlatne, ova kao neka strawberry, koralno red. Znači, to je to. Mislim da je to sve. E, ovako, ovo ću ipak zamijeniti, znači, uzet ću ovu neku, ovaj, svetlu umjesto ove. Pošto ovih imam dosta svetlih. Kontam da ove. Ma da, tako mi je žal. Ja sam tako neodlučna. Znači, ne mogu ja da odlučim. Ne, ne teraj me da biram između dva laka. Nosit ću ovaj dobar, nema veze. I još mislim možda ovaj bi nosila. Ovo je tako neki taj metalik. Mislim da bi ovaj super bio onako kad pocrniš. Mislim da je ovaj odličan. I mislim da bi bilo dobro da nosim i ova dva ove neonska laka, mislim da su oni super. Ah. Ivanka bude video moj kofer sa šminkom, mislim da će da se obraduje. Pošto idemo kolima, znači moram da nosim ono minimalan broj stvari. Ali ovo, kad je o kozmetici reč i šminki, znači to ne mogu da se suzdržavam stvarno. Znači priču čist tri stvari i ono tri nesesere. Ovi, dobro, ništa, to je to, ljubimo se.